Bogat fond knjiga kojim raspolaže Narodna biblioteka Simeon Piščević u Šidu privlači sve veći broj čitalaca. Prilikom naše posete zatekli smo najmlađe čitaoce koji su izabrali svoje omiljene naslove. Doru, što to moj omiljen crtani? Spajdermena. Dobro, da li čitaš knjigu sam ili ti neko nekad čita? Sam. Čitalačka navika stiče se od najranijeg detinjstva i zato mališane treba uputiti na knjige kako bi biblioteku prihvatili kao jedan od izvora gde se stiče znanje. Jako je važno da deca od malih nogu nauče i da dolaze u biblioteku da čisto upoznaju se sa svetom knjiga i mašte i da im čitaju prvo roditelji, da im pomažu, da ih uče, a zatim i oni sami, jel, onda kad steknu navik, onda će oni sami dolaziti, sami će uzimati lektire i na taj način se formiraju, jel tako, jel, u književni svet i u svet bajki, oni upoznaju šta je dobro, šta je loše i to je ono što je za njih vrlo značajno. Ovom prilikom saznali smo šta su članovi Narodne biblioteke Simeon Piščević u Šidu tokom zimskog perioda čitali najčešće. Kod nas se uvek čita sve, zaista. Nije bitno da li je leto, zima, mi smo uvek dostupni, radimo non stop od 7 do 7, od 7 do 14 časova, tako da, a čita se sve. Ove zume se zaista čitalo puno toga. Recimo Branimir Nestorović, Između dva sveta. Onda nešto više knjige iz medicine i psihologije. To kao i uvek. Mada ne zaostaju ni knjige iz istorijskog sadržaja, a posebno istorija Srba. Tu je recimo i Nedad Milkić i njegove knjige Mi smo branili košare. Isto tako Igor Marojević, Vanja Bulić, Jelena Bačić-Alimpić, Mirjana Bobić-Mojsilović, ali i mnogi, mnogi drugi. Za učenike osnovnih škola pripremljene su posebne pogodnosti. Da napomenem da svi đaci Šidske opštine od 1. do 8. razreda imaju besplatne članske karte. Tako da slobodno dođite, naš dečiji fond je izuzetno dobar, lektire, mi smo vam na usluzi. Kada su u pitanju mere prevencije protiv širenja virusa, sve vraćene knjige prvo se dezinfikuju, a zatim stavljaju na police. Prilikom dolaska u ovu ustanovu obavezno je nošenje maske, dezinfekcija ruku i merenje temperature. Nakon toga možete uživati u odabiru od oko 40.000 naslova.